tokom rada sa puno ljudi videla sam da ta životna sila može da se ispoljava na razne načine. Naravno, ispitivala sam i ovu klasičnu psihoanalitičku postavku da tokom razvoja postoje primati, naime, životna energija prvo se usmerava na oralni stadijum, tamo beba sisa pre svega, stavlja svašta u usta i tako dalje, ali tu su i razne potrebe koje beba lepo postavi, prođe, na koje su odgovorene, roditelji odgovaraju i onda razvoj ide dalje. Ukoliko su zanemarene potrebe bebe, ona veliki deo životne energije se blokira na tom stupnju i ne ide mnogo dalje. Dobro, pretpostavimo da je ipak ostalo energije koja ide dalje i onda se postiže primat analni, pa tamo opet razne karakteristike koje su kontrole i tako dalje, koje su karakteristične za analni period, onda energija ide dalje u falusni period gde se otkrivaju prve seksualne fantazije i tako dalje. I onda ide period latencije, obično u ovoj civilizaciji. Neko smatra da je neprirodan, neko smatra da je neophodan. No dobro, i nekako se onda dođe do genitalnog primata. I psihoanalitičari su smatrali da je to vrhunac razvoja, da je to postizanje orgazma kompletnog i kod muškarca i kod žene, da je to neka zrelost i tako dalje. Međutim, nekako ovi dalje faze razvoja nisu tim genitalnim primatom jasno obuhvaćene, kao da je suviše nagurano. Pa onda su uzeli za nastavljača Freuda Eriksona, koji je govorio o socijalnim fazama razvoja posle. Međutim, to je po drugom kriterijumu, psihosocijalnom, a ovo je u stvari bio kriterijem psihoseksualni. I ja sam razmišljala da bi u stvari trebalo po psihoseksualnom kriterijumu da se potraži nastavak. Puno toga sam istraživala, na koji način, kako ide ta životna energija, kako se razvija. I došla sam do toga da u stvari, eksperimentišući i tako dalje, da još pre 40 godina, da bi u stvari razvoj trebao da ide dalje, da posle dijafragmatskog primata, gde se otvara ta kapija intelektualaca, ta kapija između gornjeg dela intelektualnog i donjeg, gde je nagon, gde su nagoni, tu znači se dođe do te energije, sile životne koje u stvari nose nagoni, jer tu su u stvari najjače pulzije. I onda one mogu da se usmeravaju ili da se prazne preko genitalnog, što baš i nije neko postignuće, ili da se usmeravaju gore ka srcu. Znači, mislim da je sledeći primat u stvari primat srca, srčani primat. I da je to nešto što treba da se postigne i to je vrlo jako, to nije kao kod Eriksona, eto tako socijalizuje se, nego je to volim, u stanju sam da postignem, da pokažem se osećanje, to je vrlo, vrlo jako emocionalno nabijeno. Kad se naravno osveste emocije o kojima smo ranije govorili, to su u tim preverbalnim stadijumima. I kasnije,
naravno ima daljeg razvoja koji je nekako po meni posle onih dostizanja genitalnog, a onda govorimo o duhovnosti, o spiritualnosti, o savršenstvu ljubavi, jer ljubav je savršena, nekako je jaz postojao. I mislim da ovim primatom srca koji je još uvek u nedualnom načinu razmišljanja možemo da se razvijemo i nekako blaže priđemo tom nedualnom postojanju u duhovnosti, oboženju, prosvetljenju, kako god nazivamo taj deo. I mislim da je to ono što je važno. I onda sam postavila, evo, nove primate u psihoseksualnog razvoju posle oralnog, analnog, falusnog i tako genitalnog, defragmatski primat, srčani primat, univerzalni primat. I to predlažem da bude nešto što će omogućiti i dalji razvoj i nešto što će omogućiti da se u stvari taj jaz lakše premosti. Da se obrati pažnja na srce i na potrebe srca. Šta bi bilo, kako bismo mi to mogli da... da konkretizujemo? Kako bi to izgledalo? Naprimer, mogli bismo da postavljamo ovakva pitanja. Da vidimo koliko je čovek došao do tog primata srca. Jer puno knjiga ima napisano u psihologiji i srodnim disciplinama o tome šta nije ljubav. Jeste, vrlo je važno. Ljubav nije posesivnost, nije zavisnost, nije sve ono što ljudi smisle da je ljubav kad im je potrebno da ih vole i to. Kao ljubav je ovo, mislim, jako mnogo ima proizvoljnih definicija ljubavi, jer ljudi nigde ne dobijaju u stvari šta jeste ljubav. I onda dolaze kod psihologa sa tako izvitoperenim idejama, ali šta će, jadni, ne imaju orijentaciju. Tako da, eto, naravno, prvo bi istakla ono Hristovo, ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Međutim, ljubi samoga sebe kao bližnjega svoga, pošto mnogi ljudi preteraju, i neki preteraju u jednom pravcu, a drugi preteraju u drugom pravcu. Da li se poštujemo? Jer poštovanje je vrlo važno, nekad kad se ljudi zaljube, spoje se, pa je to postane jedna celina, međutim onda se razdvoje i vide da to nije onaj san. Ono što je jako važno celo vreme da postoji, to je to međusobno poštovanje. Da postoji i jedna i druga osoba i onda kad su najviše zaljubljeni da se poštuju. Takođe je važno pitanje da li umete da se radujete tuđim uspesima ili samo svojim, ili drugi treba da bude u službi vaših interesa. Da li ste u stanju da budete prijatelji, da razumete i prihvatate drugu osobu takvu kakva jeste? To je isto vrlo važno pitanje. I to se tek uči. Da li umete da podelite tuđi teret? Da uzmete deo na sebe. Znači, ne samo da to nije zavisnost ili biti krpa ili maltretirati drugoga kao suprotnost, nego je to i to su ovo velika postignuće. Treba puno energije da bi se u stvari čovek razvio do primata srca, ali je nešto opipljivije. Onda, na primjer, da li se osjećate sa tuđom patnjom? Da li razumete tuđu patnju? Da li možete voljenoj osobi da date slobodu i prostor? Da li ono što tražite za sebe ste u stanju da date drugome? Slobodu, na primjer.
To su sve vrlo, vrlo važna pitanja i ako hoće neko stvarno da bude na nivou primata srca, treba da bude u stanju da odgovara, ne jedan puta, nego često na ova pitanja. Znači, to je još uvijek dualni sistem mišljenja u koji mogu većina ljudi da razumeju. E sada, kada se ide dalje ka nedualnom karakteru ili ka neprimatu ili ka nekarakteru, ili u stvari tamo je sve jedno, tamo je savršenstvo, tamo je u stvari suština postojanja nas, suština univerzuma i retko ljudi to mogu da dođu dotle i da to spoznaju. Međutim, svako hoće odmah tu, ali da preskoči sve ove ranije stepenice. Pa mislim da bi ovo dalo malo orijentaciju, da se ta jaz može lakše da premoste i da se shvata gde su ljudi. Ljudi se pogube u tom psihološkom prostoru, zato je važno i telo u najranijim stupnjevima da se uči kroz telo, somatske ego funkcije koje pomažu u razvoju u svim ovim primatima ili karakternim stupnjevima. Koje bi bilo važno pitanje u ovom nedualnom karakteru? Pa, mislim da je važno pitanje da li razlikujete stvarni self i dinamičku prirodu dualne ličnosti. Jer naša dualna ličnost je tako jedna vrlo igrajuća struktura koja ima tamo, nema. Međutim, ovaj stvarni self, to je spoznaje večnosti našeg postojanja, spoznaja suštine univerzuma koja nema ni kraja, ni početka. Ali to je doživljaj, to nije znanje. To je doživljaj. I kad to spoznaš i doživiš, onda možeš da znaš šta je to. A i nema potrebe pre toga da se trpaš i da govoriš da si tamo gde nisi. Mnogi ljudi nisu ni svesni da nisu tamo. Znači, mislim da ove postepeni primati ili razvoji mogu da pomognu da se jasnije ovo sve shvati. Ima puno, naravno, tome da se kaže, ali pošto malo ljudi je u tom stadiju, nećemo dugo pričati, ali ima ih, ima divnih ljudi koji su to dostigli. A mi ostali plivamo daleko, Amerika ili Indija. Puno bi se još dalo o tome pričati, ali nama je vreme ograničeno. Ja bih htela malo još da pričam o tome kako sam ja došla do ovih ideja. Pa, naravno, počelo je sve sa seksom. Ja sam bila mlada, puno sam putovala, puno sam istraživala, bila sam beskrajno radoznala. I evo, ovdje postoje neke slikice. Naime, radeći i sa sobom i otkrivajući i energiju i i seksualnost i rejhijansku i tantru i proučavajući razvoje svesti Kena Wilbera, teorije razvoja svesti, bivajući u raznim tradicijama, bilo na istoku, bilo na zapadu, nekako sam videla da da tu ima puno stvari koje moja generacija ne zna. I radeći sa ljudima, videla sam da se i njihovi doživljaj orgazma i sa, mislim, ženama i sa muškarcima razlikuje. Pa je za neke je
ljude orgazam obično pražnjenje ili samo fizičko iskustvo, za neke je to prvenstveno energetsko spajanje, za neke je emotivno kontaktiranje, za neke je otvaranje srca. Ima i takvih. I to je jako kvalitetniji onda ovaj odnos nego ovaj prethodni. Kod nekih ljudi je primaran se socijalni prestiž, kod nekog je to duhovno iskustvo, a neki dođu čak i do mističnog iskustva erotike. I to mistično jezgro erotike je nešto što je otkrovenje. Jer za razne ljude, mislim, ljudi idu raznim putevima, ljudi su različiti. Nekima je put seksualnost, nekima je put askeza. Poštujemo i jedan i drugi put. Neki se snalaze lepo u tim psihološkim ravnima, neki se potpuno pogube. Pogotovo ako su zastali u nekoj fazi razvoja i onda je jako važno da se spuste u telo, da razviju somatske ego funkcije, da se ne bi gubili i da bi postavili granice. Jer danas je najveći problem granična struktura ličnosti koja je ranije bila jako retka, sad je jako, jako česta. I tu je neophodna telesna psihoterapija da ih prvo uzemi, da im pomogne da izrade koordinate, pa tek onda da idu dalje. Ako takvi ljudi krenu da eksperimentišu sa duhovnošću, onda biva svašta. Onda je to potpuno jedno gubljenje. Tako da, mislim, komplikovan je razvoj, ima svoje pravilnosti. Znači, možemo da se zapitamo da li je za vas orgazam relativno prosto fizičko iskustvo, sredstvo produženja vrsta, aktivnost koja donosi socijalni prestiž ili dominaciju nad partnerom, da li je to opuštanje samo ili je to uživanje, praznik za sva čula i radost. Da li je to emocionalno kontaktiranje, energetsko spajanje, otvaranje srca, duhovno iskustvo ili su to bezuspešni pokušaji, ali dobro je dok ima pokušaja. Neki sa svim odustanu. Neki, nažalost, ne smeju da imaju uopšte uzbuđenje, jer postoji nešto o čemu još Rajh pisao, pleasure anxiety ili kao to prevesti strah od zadovoljstva, jer se nešto dogodilo, a šta se dogodilo kad je na primer neka žena prvi put masturbirala, mislim, i divno je sve krenulo i onda odjedan put su je preplavili razni strahu i svašta, jer u stvari ona je ili on potiskivalo ispod tepiha sve te razne emocije neprihvaćene u porodici, nije znala kako sa time, se to maže na hleb ili šta, i onda je to sve potisnula i onda kada krene zadovoljstvo, oslobodi se i sve ovo drugo. I onda ne nikako i nikad u životu više nije se prepustila zadovoljstvu. To je stvarno tužno. Međutim, Rajh je pomogao da se to počinje da osvešćuje, sad je nešto opet zaboravljeno, voda će se ponovo setiti ljudi. U svakom slučaju, to su sve stvari na kojima mora da se radi u našoj komplikovanoj ljudskoj prirodi. I znači, ja sam postavila još davno, pre 4 decenije, klasifikaciju razvoja orgazma, na osnovu čega sam u stvari izvela svoju teoriju primata srca. A ima jedno iznenađenje kasnije u vidu naučnih istraživanja o kojima ću vam pričati, ali ne mogu sva jedan puta. Znači, vidite, znači u klasifikaciji orgazma imamo prvo primitivan orgazam, pa nezreli, pa perverzni orgazam, pa onda limitirani, neurotični, pa blokirani, frigidnost, impetencija, pa onda zreli orgazam, pa produženi orgazam. Merenja postoje u svetu koje pokazuju da se orgazam može
produžiti jako mnogo. Znači da ne da samo da traje nekih desetak sekundi, što je neki prosek, nego može minutinama, može desetine minuta, može pola sata, sat. Neki parovi uspeju više sati. Sam orgazam, ne seks. Tako da je to moguće. Moguće je doživjeti ekstazu. Moguće je blaženstvo ukoliko su neki drugi delovi razvijeni. I na kraju idemo ka nedualnom orgazmu, što je već božanska kategorija i vrhunac razvoja svesti. Orgazam ima tu osobinu da nas može katapultirati u neka nova stanja, ali ako nisu razvijene delovi ličnosti koji omogućavaju da se stabilno ostane na tom nivou, onda ga ostane. Ali dobro, bar smo imali iskustvo. Neki ljudi, zavisi, kažem, razlikuju se. I tu sam, kažem, ja počela da dobijam tu ideju o tom daljem razvoju primata. I objavljivala sam to pre 4 decenije, na primjer. Međutim, oduševila sam se sada kada sam videla da u svetu postoje razna istraživanja, istraživanja baš vezana za srce. Kako u stvari srce nije samo neka pumpa, nego da je to u stvari jedna vrsta drugog mozga koji dosta određuje naše ponašanje, gde postoji, ne znam koliko, 40.000 neurona i da je njegova biološka uloga drugčija. Tu se nadovezujem na istraživanja, na primer, Brusa Limptona, Greg Braden je o tome govorio, imate u HatMatu istraživanja. Znači, svi oni pokazuju da srce ima mnogo važniju ulogu. Tu imamo i epigenetiku o kojoj govori Bruce Lipton, mislim, nemamo sad vremena za to, ali to su sve najnovije stvari koje u stvari pokazuju da je važno da prihvatimo našu evoluciju i da evolucija nas kao ljudskih bića je moguća jedino kroz saradnju, kako zaključuje Bruce Lipton, a ne kao što je Darwin govorio kroz međusobnu borbu, ubijanje. Postali smo jako dobri u tome da se ubijemo, ubijali smo se tokom vekova, pa mislim, ajde sada da vidimo nešto drugo, smo na ivici izumiranja i uništi smo ovu planetu. Znači, važno je da naučimo i da sarađujemo i da ujedinimo mozgove i tako dalje. To je sad, naime, biologija se menja, neuronauke se menjaju, otkriveno je to u srcu, pa moramo i mi psiholozi, psihoterapeuti malo našu teoriju da mrdnemo od onih pre 100 godina. Fantastično su postavili psihoanalitičari početak, ali ajde dalje. Da se uskladimo sa najnovijim istraživanjima i naučnim eksperimentima koji pokazuju da srce ima toliko važnu ulogu. Nije da se hvalim, ali to sam predvidela pre 4 decenije i objavljivala i eto sada je ovo jedna naučna potvrda toga, što je nekako malo visilo u vazduhu, više je bilo moje osjećaj, moja vizija, a sada imam naučnu potporu. Tako da mislim da je to jako važno.